Gospodine Mitroviću, utakmice za kup, pogotovo kada se igraju u jeku prvenstva, su ponekada teret. Rekao bih da ste veoma korektno odigrali i vi i Radnički, da su se fudbaleri sačuvali za ono što predstoji, 1:0, čak je rezultat korektan. Pa jeste. Već dugo nas prati sreda, nedelja, i to je veoma iscrpljuće i za igru i za igrače. Tako da, eto, kao što ste i rekli, znači ovo je danas bila utakmica koja je teško pala i jednoj i drugoj strani, mislim da je bila korektna i želim da čestitam Radničkom za složenje. Šta su vaši fudbaleri hteli na početku meča? Pa mi smo imali nekih određenih problema i ovo je jedan vid protesta, da tako kažem. O tome ne bih trenutno da govorim, jer još uvek nije izašao stav. Problem ozbiljno ili će se rešiti? Pa ja mislim da će da se reši, ali poštujemo odluku igrača i eto, to je način na koji su oni izabrali da pokažu da su nezadovoljni rečima.